mislim da smo mnogo bolju utakmicu odigrali u Bakuu pre 7 dana. Danas nismo bili baš na svom nivou, ali najbitnije da smo, da kažem, odradili posao. Opravdali smo ulogu favorita i pobedili. Eto, prva dva seta sa prvom postom i mnogo mi je drago što momci koji su im dobili priliku u trećem setu su stvarno odigrali sjajno i mislim da smo zasluženo prošli dalje. Zna se, idemo protiv ekipe iz Austrije. Tako da to nam iskreno znači da ne putujemo u Finsku, pošto već u nedelju igramo Super Kup, a verovatno sreda ili četvrtak, ne znamo još tačno se igra, ja mislim da prvu utakmicu gostujemo, tako da znači nam ekipu, ne poznajemo Austriju, ali dobro, imamo vremena još da se pripremimo, da saznamo još neke detalje o njima, tako da bit ćemo spremni. Pre toga nas očekuje Super Kup u nedelju u Rumi. Pa zadovoljno smo, imali smo nekih problema sa povredama. Što se mene tiče, najbitnije da budemo svi zdravi i mislim da ćemo pružati dobre rezultate ove sezone. Hvala na čestitkama. Pa po mom mišljenju mogli smo dosta bolje. Imali smo nekih sitnih grešaka koje po meni ne bi smjele da se događaju. Tako da, ali sve u svemu odlična utakmica. Drago mi je što smo prošli u sledeću fazu takmičenja. Mislim, kako sam čuo malo pre, da idemo u Austriju na tu ekipu, tako da vidjet ćemo, spremit ćemo se. Mislim da možemo da dođemo i do te Slovenije, da vidimo u stvari na čemu smo. Ne znam kakva je ta ekipa tamo, ali po mom mišljenju možemo da prođemo i da probamo da se kvalifikujemo u Ligu šampiona. Sezona kreće, da kažemo, puno mlijeko, nedelju već Super Kup. Kreće, imamo eto sutra da se odmorimo i već prekosutra krećemo sa treninzima, tako da vidjet ćemo. Eto, imamo dosta šansi, možda smo i neki čak favoriti, mada ne bih žurio što se tiče toga. Partizan je isto dobra ekipa, mlada, na čelu sa Bokem Janjićem, tako da mislim da biće dobra i teška utakmica.